stvari. Ja se zovem Kristijan Spasić. Živim u selu Plokutu, na Kosovu Metohiji. Moja škola se zove Sveti Sava. Ako vi ne znate šta je ljubav, ja ću vam ispričati. Šta je ljubav? Svakoga dana čujem, ljubav je čista planeta, provočna bašta. Pa nisam baš siguran, možda je ljubav u stvari samo bujna mašta. Možda je ljubav moja dobra mama ili ipak moj hrabar tata. Moj čak i seka, ali ne bih rekao da je to moj rođeni bata. Možda je moja umlja čokolada, a mada stomatvog kaže da se to zubima ne dopada. Neću da upadam u dileme ove, a da ne bih ostao tužnog lica. Sve dok ne dobijem odgovor, za mene je ljubav porodica.